Priča o majmunima. Jedanputa pre majmuni uopšte nisu imali repove. Imali su repove, ali to nisu bili repovi, nego pravi pravcati kišobrani. Šareni, lepi, što se zatvaraju i otvaraju. Kada pada kiša, sve životinje kisnu, samo majmuni otvore svoje kišobrane i čuče pod njima. Kada je jako sunce, majmunje dremaju u hladu, sklone se opet po te iste kišobrane. Bilo im je lepo. Svaki majmun po jedan mali kišobran. Ali pošto majmuni žive po šumama i pošto po šumama ima mnogo drveća i pošto je drveće sastavljeno od grana i pošto majmuni stalno skaču po granama, kišobrani su se stalno cepali. Nikada nisu mogli da budu lepi i novi. Cepali su se i cepali dok se nisu sasvim iscepali. Drugi kišobrani nisu hteli da im izrastu i tako su im na kraju ostale samo drške. Majmuni su, razume se, plakali. Bilo im je žao. Prvo nisu znali šta će, a onda su se setili. Zakače se tim drškama za granu i vise na glavce. To im je smešno i onda se smeju.